Zdravo Luka, hvala ti mnogo što si izdvojio vreme za ovaj intervju. Krenut ćemo negde od, ajde da kažemo, malo prošlosti, ali nećemo baš od detinjstva. Zaradio si u jednom delu svoje karijere nadimak Srpski Falcao. Zašto baš Srpski Falcao i koliko ti prija to neko poređenje? Pa jeste, taj nadimak mi je dao generalni direktor Crvene zvezde Zvezdan Terzić. Jednostavno sam stilom igre podsjećao na njega, imali smo isto kosicu. Otprilike smo neke situacije, to jest ja sam pokušavao da rešavam kao što i on. I to je tako ostalo i dan danas i zaista on je jedan od igrača od kojih sam ja mnogo naučio gledajući ga. Srbija ima generaciju sjajnih napadača, među kojima si i ti, ali svakako i u prošlosti smo poznati, ajde da kažemo, kao zemlja koja je iznedrila mnoge sjajne napadače. Šta misliš da je razlog tome i negde, da li možda taj neki srpski mentalitet i glad za golovima utiče na to da imamo tako dobre napadače? Pa ja bih pre rekao da smo pre mogli da se pohvalimo sa defanzivcima, ali jes sada u ovom trenutku tu su Duci, tu je Mitar, tu su neki mladi momci koji dolaze kao Petar Ratkov, Dejan Joveljić i da ne nabrajam dalje. Zaista jako talentovani momci, Mitar je najstariji od nas. Imali smo puno prilika da učimo od njega za vreme reprezentativnih okupljanja. Momak koji je imao fantastičnu prošlu sezonu, isto tako Dušan Vlahović u Juventusu. Imao fantastičnu sezonu i mislim da zaista dopunjavamo jedan drugog i da smo u službi tima maksimalno iskorišćeni. Kad si se već dotakao svojih saigrača, držat ćemo se vas trojice, ti, Vlahović i Mitrović, zaista tri izuzetna napadača, ali opet svako na svoj način različit. Kako bi negde opisao svoje kolege, šta su njihove najjače strane i po čemu se možda razlikujete jedan od drugih? Iskreno, mislim da je Mitar, što se tiče, da kažem, završnice, da je on taj, mi volimo da kažemo, paker, igrač koji iskorišćava šanse, dobar je u vazduhu. Duci je igrač koji voli da traži prostor, koji ima strašnu levu nogu. Ja sam neko ko voli više da igra u formaciji sa dva napadača, da imam tu slobodu da mogu da se krećem. I kao što sam već rekao, zadovoljstvo mi je zaista što igram sa njima i kada igram i sa jednim i sa drugim, osjećam se lepo na terenu. Pored toga što imaš takve saigrače, na klupi Srbije već više od 3 godine sedi čovek koji je važio za, ajde možemo da kažem, i nekog mađioničara na terenu. Srbiju krasi taj neki ofanzivan stil igre, koliko ti to prija i kako funkcionišeš sa selektorom s obzirom da i te kako razume tebe i saigrača u napadu. Jeste, kao što sam rekao, ja sam neko kome odgovara formacija sa dva napadača. Da kažem tako, proslavio sam svoju formaciju u Frankfurtu. I kao i svaki drugi napadači, nam odgovara ofanzivan stil fudbala, jer što ofanzivnije igrate, imate više situacija da postignete gol. I nadam se da ćemo nastaviti da igramo u ovom sistemu i da ćemo igrati i u budućnosti ofanzivno. Srbija je na evropskom prvenstvu prvi put posle 24 godine, ali daleko od toga da je nepoznanica. Kako želimo da se predstavimo nemačkoj publici i zapravo svetskoj publici koja bude pratila ovo evropsko prvenstvo? Dugo nismo bili na evropskom prvenstvu. Bilo je par situacija gde smo mogli da se plasiramo, gde nam neke druge okolnosti nisu pomogle. Sada smo tu, mislim da zaslužujemo da budemo tu. Očekivanja su da prođemo grupu, da se pokažemo u najbolje mogućem svetlu. Voleli bi naravno da idemo što dalje u takmičenju. Mislim da imamo kvalitet za to, ali jednostavno ovo je turnir gde se igra u nokaut fazi jedna utakmica i gde je sve moguće. Izazovna grupa pred nama, počinjemo već u nedelju. Da li je dobro što najjači na papiru protivnik dolazi prvi i što možeš da nam kažeš o itekako dobrim ekipama iz Slovenije i Danske? Jeste, mislim da smo zaista dobili jednu jaku grupu. Englezi su među prvim favoritima za osvajanje, ekipa o kojoj ne treba trošiti riječ, sa mnogo jakih individualaca. Opet smatram da Danska i Slovenija da su ekipe koje, da kažem, najmanje odgovaraju našem stilu igre, jer igraju čvrst fudbal, agresivan fudbal.
Tako da mislim da će od druge i treće utakmice mnogo zavisiti naš plasman u grupi. I mi ćemo dati svoj maksimum, naravno, da pobedimo sve tri utakmice u grupi kako bismo prošli dalje. Hvala ti mnogo i mnogo sreće. Hvala vama.